Evo, nalazimo se u Kozaračkoj ulici, crpna stanica, znači problem koji su imali svi oni koji žive u Kozaračkoj ulici ili u Bariju, pokušali smo da rešimo i napokon tu investiciju priveli kraju. Znači ovde u ovoj crpnoj stanici kupljene su dve nove pumpe, urađena kompletna automatika, imamo alternativno snabdevanje energijom i nadamo se da smo time, ako ne potpuno rešili, sveli na minimum probleme koje će imati eventualno svi oni koji žive u ovom delu grada. Ova investicija je vredna 7.200.000 dinara, s tim da ćemo, vjerojatno kada ove padavine prestanu, uložiti još 2 miliona za cevovod koji vodi prema kanalu, tako da će ukupna investicija biti nešto preko 9 miliona dinara. Kažem, nadam se da smo ovim sveli na minimum probleme koje imaju ili su imali naši sugrađani u Kozaračkoj ulici. Posebno je kod kanalizacije da to ide gravitacijom, znači da nemate dodatne troškove i da nemate prepumpavanje. Ovde je specifična situacija, znači zbog problema koji nismo mogli drugačije da rešimo u ovom delu grada, morali smo da uradimo jednu ovakvu priču i kao što vidite, dosta para je za to uloženo. U Pirotu je jedina te vrste, nadam se da neće biti potrebe da radimo na nekom drugom mestu. Koliko ja znam, od trenutka kada su napravili kuće, verovatno imaju te probleme, znači svi ti problemi traju dugo, dugo. S tim da moram opet da ponovim, mi smo sada dosta para uložili da svedemo te probleme na minimum. Ali jednostavno, čini mi se da oni u nekim svojim planovima za izgradnju kuća nisu imali slivnike i mokre čvorove u podrumima i mislim da to nije poželjno ni sada. Znači sve što je na nivou ili ispod nivoa kanalizacije stvara i tekako probleme. Znači mi ćemo svakako atmosferske padavine koje tamo budu dolazile efikasno da odvedemo, ali i svi oni koji imaju kuće moraju da ispoštuju makar neki minimum kada su u pitanju građevinski propisi. Vi sad faktički rešavate posledicu, uzrok je poznat. I tesne su cevi, nije to projektovano onako kako se grad razvijao, tako da i to je jedan od razloga. Kao što sam rekao, ovi problemi su nastali još trenutka kada je neko bez provere zemljišta dozvolio da se ovde grade kuće. Znači, najpre je trebalo da se uradi neka drenaža, pa tek zatim da se grad širi u ovom delu. Nažalost, nije tako urađeno pre možda 30, 40 ili poznije koliko godina. Posledice su bile evidentne zadnjih godina pogotovo i eto, nama je pripalo čas da rešavamo te, kažem, probleme koji jednostavno nismo prepoznali.